Akciji dobrovoljnog davanja krvi koju su organizovali podružnica Crvenog krsta Kablova, Gradska toplana, Udruženje penzionera u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša, odazvao se veliki broj davalaca. Fabrika Kablova, koja je nekada imala i više od 10.000 radnika, bila je poznata i po brojnim davaocima krvi. Sada uspevamo da održimo tu podružnicu, ima davaoca, akcije su nam uvek solidne, ono što se kaže, ima, još uvek opstajemo u tom domenu. Mi organizujemo 3 akcije na godišnjem nivou, imamo negde oko 50 aktivnih davaoca krvi, a skupimo u proseku svaki davaoc da na svaku akciju. Znači damo oko 150 do 200 jedinica skupimo, što dolaze nam i bivši radnici fabrike Kablova, dolaze na našim akcijama, ponovo su aktivni u tom domenu, ovi koji su uzeli socijalni program i tako. Akciji se odazvalo i dosta penzionera. Ja sam dao 55 puta, sada više ne mogu po zakonu, ali zato imamo naše mlađe sinove, unuke i razne komši pa da podrže akciju koja je zaista dobra. Davaoci kažu da im je drago ako na ovaj način mogu nekome da spasu život. Drugi put dajem krv, pa moj motiv je čisto iz humanih razloga, znači ništa drugo. Za mene je malo, za nekoga je mnogo i to je to, ništa više. 23. put, humanost na prvo mesto. Pa meni je ovo 20. put da dajem krvi, smatram da svako ko je zdravstveno sposoban, da je lepo učiniti ovako jedan gest za nekog kome je ovo potrebno i neophodno. Akcija dobrovoljnog davanja krvi je organizovana u Jagodinskoj gimnaziji, a prikupljeno je više od 50 jedinica krvi.